Добро вечер, слободни пилоте! Да ли знате зашто смо се вечерас окупили? Због изборне крађе! Сигурно се не би скупили пред новогодишње празнике овде по овој хладноћи да нисмо поградени. A zna se ko ovde krade, je li tako? Večeras bih najpre rekao da smo mi sazvali mirni protest građana. Najpre očekujem od svih vas da večeras u miru, u slozi, građanski, kažemo nezadovoljstvo ovoj vlasti. Da su izbori pokradeni i da ćemo se boriti do kraja. Da nećemo dozvoliti da se prekraje izborna volja građana, niti da se ukrade jedan glas. Iako sam tada bio samostalni u školi sa 16 godina, sećam se 96. godine, ovo me mnogo podsjeća na tu godinu. Zima, hladnoća, i takođe izborna krađa. Šta nam sledi? Viši sud je rekao da mi nismo u pravu. Viši sud je rekao da nema veze što fali tih 200 listića i nema veze ko ih je ukrao. Da li je to normalno? Dakle, živimo u državi gde je sud rekao da od danas pa nadalje zaista nije bitno koliko listića ima. Dakle, uvek može da ih u svakoj izbornoj jedinici bude manje. U svakom gradu bude manje i onda nikom ništa. A gde su listići? Rade bugarski voz. Je li tako? Dakle, i Gradska izborna komisija, i Republička izborna komisija, i Viši sud, ovim izborima može dati samo legalitet, ali nikako i legitimitet. Nasilje protiv Pirota! Narod je rekao svoju volju, a ta volja nije izborna krađa. Dosta je bilo kupovine glasova, dosta je bilo bugarskih vozova, dosta je bilo ucene naših siromašnih sugrađana paketima. Nećemo više to tako moći. Ja znam da je jedna ekipa naučila da je to za njih jedna normalna stvar, ali za normalnu, građansku, demokratsku Srbiju to nije nikad bila, niti će biti. Mi se večeras priključujemo našim zemljacima iz Beograda i dajemo punu podršku Progresu, studentima koji su stali. Da odbrane volju građana. Pitaće nas šta su naši zahtevi večeras. Naši zahtevi večeras su da se svi izbori ne ponove, nego ponište i da krenemo iz početka sa normalnim izbornim uslovima. Zaista nije moguće da niko mi odgovore na to kako da u Pirotu ima 3.500 više upisanih birača u biračkom spisku nego što je po popisu građana. Gde su ti ljudi? Imali smo priliku da vidimo čoveka iz jednog piratskog sela koji je žalostan došao da se žali kako vide u izbornom spisku njegovu pokojnu ženu da je glasala. Pa da li je to moguće, da li je to normalno? Dok se ne izvrše kompletne revizije biračkih spiskova, neće biti normalnih izbora u ovoj zemlji. Dakle, naš zahtjev za večeras
je poništavanje svih izbora, normalni, demokratski izborni uslovi, pa da onda narod kaže kako mu je volja. Pa neka pobedi najbolji. Hvala vam od mene večeras. Prijatelji.